E sad, tu postoji, da kažem, zaista to može, složili mnogo, to može dvojako da se gleda. Evo vi prvi kažete, Šapić obezbedio besplatne udžbenike, nije tačno, plaćate ih vi, plaćam ih i ja. Plaća ih svako, plaća ih čitava Srbija. Znači, besplatne udžbenike u Beogradu, plaća čitava Srbija. Jer je transfer iz republičkog budžeta u budžet grada Beograda daleko veći nego u mnogim drugim gradovima u Srbiji, gradovima i opštinima. Je li to činjenica? Pa šta je onda obezbedio Šapić? Obezbedio naše pare tako da se troše tako što će se dati hrvatskim ovim izdavačima. Pa nije obezbedio ništa besplatno. Pa kažete obezbedio besplatan prevoz. Prevoz ne formalno... Besplatan, nego je smanjio cenu. Pa prevoz formalno nije besplatan. Ali se sada karte plaćaju još manje nego što je to bio slučaj ranije. Ne kažem, populističke su metode. I to će biti tako dok ne prođu izbori. Ali to znači da će subvencije, koje su se onako merile stotinama miliona evra iz gradskog budžeta, a posredno iz republičkog, da će sada biti još veće. I umesto da se nešto popravi u gradu, vi imate privatnike, privatne prevoznike, koji su svi milioneri. To činjenica. Svi se obogatiš. Krenuli, imao jedan, dva, raspala neka autobusa, sad se sve cakli, a gradsko saobraćajno preduzeće propadali i propada. I to je činjenica. Zašto oni uvoze migrante da ih da voze autobus? On nije uradio prave ništa. Prave razliku u platama. On nije, ne, nego zašto je vamo i dalje neuporedivo veća pljačka. I zato što se plaća privatnicima mnogo više nego što bi trebalo. Zato što vi nemate kontrolu nad brojem putnika, vi nemate kontrolu nad brojem polazaka, sve im plaćate. Mislite vi da dođete... Šarović, ali to prosječan građanin ne zna. On zna da sad plaća kartu 50 dinara. Prosječan građanin ne zna, ali ajde da mu objasnimo. Zna da dobija udžbenike, da ranije nije dobijao... Da su besplatni vrtići. Besplatni vrtići, besplatni bazeni. To je ono što običan građanin vidi. Oni su sve uložili, bukvalno kao da su radili anketu šta zanima većinu građana, te i te teme, to im smeta. Oni su bukvalno tim redosledom praktično ispunili... Činjenica. I siguran sam da će to imati dosta uticaja na građane. Znači, efekti toga neće izostati. Kao što neće izostati efekti ni ovo 10.000 po detetu, što opet ide od naših para. Znači, ne daje tu ništa ni Vučić ni Šapić. To će imati efekt. S druge strane, ako vi pogledate šta je umeđu vremenu uradila opozicija da poveća broj glasova. Znači, oni su radili. I to je činjenica. Nam može da se sviđa ili ne sviđa. Da tvrdimo, to nije tako kao što nije, ali, znate, neko mnogo više voli da dobije nego da ne dobije. Šta je uradila opozicija da poveća broj glasova? Da bi pobedila, prošli put nije pobedila. Nije čak bilo ni blizu. Jer i na prethodnim izborima, pa vi ste videli koliko je odbornika Dveri, Zavetnika, DSS-a prešlo na stranu režima. Da je trebalo, pa oni bi zvanično ušli u koaliciju i formirali vlast. Ili to činjenica? Dobro, i Đilas se nudio. Naravno. Ali evo, i to je bio nepopularan potez. Gospodin Đilas, pardon. Koji čas jeste, čas li je lopov. Čas je lopov, čas je gospodin. Ne, gospodin je od tog, od kad je bio kod Aleksandra Vučića. Bio, pa je onda sad malo opet tu nešto, sad idu izbori, pa je opet... Pa će ga vrati u... Izgleda, u status lopova i tajkuna. Default mod. Da. Dakle, ali nevjerojatno, mislim da bi bilo smešno ga vratiti. I taj odlazak od Vučića je bio potez koji je onako razočarao ljude u velikoj meri. Je li činjenica? Znači, ja ne vidim razlog zbog koga bi opozicija u Beogradu dobila više glasova nego što je dobila. Drugi element veoma bitan. Da li opozicija u Beogradu ima bolju infrastrukturu sad i mogućnost kontrole izbornog procesa nego na prethodnim izborima? Ne. Čak su se izdelili još međusobno i posveđali. Pa tad ste imali, u Narodnoj stranci je tad bio i Ponoš, i Miki Aleksić, i Vuk Jeremić. Ne, Ponoš već nije bio u Narodnoj stranci. Pa on je na početku kampanje, da li zamrzao beše, a onda je svoju funkciju, ali formalno on prvi dan nakon izbora je rekao, ja više sa vama nemam nikakve veze. Ali u toku kampanje taj front nije otvaran. Znači, mi smo dobili tri organizacije umesto jedne.
I ako oni konstantno poručuju, mi ne možemo ni sa najbližim saradnicima da se dogovorimo, pa kako onda sa građanima? I onda se kao ujedinjuju. Pa nije to normalno. Kako vidite gospodina Bulatovića koji je napustio stranku Slobode i pravde? On je bio patrijarh opozicionar iz 90-ih. To ja sam... Pa on je isto čovjek, ako pogledate malo njegov istorijat. Kako je... On se izgleda zavetovao da neće dozvoliti da postoji bilo koja politička organizacija da on nije njen član, barem neko vreme. I on je bio od SPO-a, pa ovih, pa onih, pa nema gde nije bio. Bio je potpredsednik, on je SSP kad je napravljen, Bulatović je prodao, ja koliko da, sam Đilas čuo, je kupio stranku, kupio stranku za 100.000 evra registraciju. I ovaj je postao potpredsednik. Pazite, Đilas je čak njemu, kada mu izgorela kuća, pod onim čudnim okolnostima, Đilas mu je platio to renoviranje, popravku kuće, kako god hoćete. I njemu nije bilo mrsko da mesec, dva dana posle toga opali po njemu i da sad veliča ministre, da sedi sad sa Vučićevićem, sa Sarapom, sa ne znam nijakim. To, po mom mišljenju, to su ljudi koje treba prezirati, koje treba žigosati kao nešto najgore na političkoj sceni. Ali, znate... Čekaj, Đilas mu je dao pare za obnovu kuće da. Mesec dana pre nego što ga je napustio. Pa sad, koliko je bilo vremenski, ne znam tačno, ali sećate se onog incidenta da imao da mu izgorelo, da ovo, da ono. To je Đilas platio, to se zna na političkoj sceni. I ovaj čak to isticao i zahvaljivo se kako mu to nikad neće zaboraviti. Mislim da čak i kad je napustio... Lepo mu nije zaboravio. Da, kad je napustio SSP, koliko se sećam, da i tad rekao da će on uvek biti prijatelj, da ne može da mu zaboravi kad mu je pomogao i tako dalje. Pa, neshvatljivo je do koje mere ljudi mogu da se ponize u politici. Da su spremni na bilo šta zarad ostvarenja nekog cilja, da bi bio poslanik, da bi bio... Kao da je to ne znam šta. I vi vidite ono što je meni najfascinantnije. Zašto drugi politički učesnici njima daju legitimitet? Mi kad smo imali onaj neki protest, kad smo organizovali ispred Skupštine povodom Kosova i Metohije, i izlazi iz Narodne skupštine, izlazi Bulatović. I tu se pozdravlja sa nekima iz opozicije. I zove mene. E, dođi, Šaroviću, znaš. Ja prvo nisam teo ni da se okrene, međutim, pošto je urlao tu 10 minuta, ja kažem, ja s tobom, ti rekao, kod mene možeš da dođeš kad ja budem bio ministar. A rekao, sad, nema od toga ništa. Naravno, teo sam da ga ponizim, jer je pre toga danima obilazio na prednjačke ministre. Ali nije mi padalo na pamet ni da komuniciram s njim, ni da mu priđem, ni da mu pružim ruku, ni da mu na bilo koji način dam legitimitet. A vidite, sad neki sede sa Zoranom Mihajlović, sa Šormazom, sa ovim Bastom, sa znači ljudima koji... Pa sutra Đuka da izađe iz SNS da kaže ja nisam opozicija. Ko još? Siniša Mali, Ana Brnabić, da kaže... Može i sam Vučić da izađe. Da kaže, ja sam žrtva. Pa ljudi, to je jednostavno neshvatljivo. Za takve stvari, ja ne mogu kriviti njih. Dakle, to su ljudi koji su promenili nebrojeno stranaka. A ko nije promenio nebrojeno stranaka? Pa evo, pogledajte, nažalost, većina ljudi na političkoj sceni je intenzivno menjala političke stranke. Zaista većina. Evo, ako sad postavili ste to pitanje, ko nije menjao, pa veoma teško pitanje. To je najteže pitanje koje ste mi postavili evo, kažete u emisiji. Mi prvih petoro iz bilo koje stranke, evo ja ću vam reći u kojim su strankama sve bili. Pa evo, teško je setiti se. Znači, ja sam tu sad, da kažem, poznajem dosta ljudi na političkoj sceni. Boško Obradović nije? Šta nije? Nije menjao stranku. On menja saradnike. On menja saradnike, on menja ideologiju. Od početka. I Šešelj. On, kako se zove, menja saradnike od izbora do izbora. On ove mučene profesore koje... Pazite, govorio sam ja nekoliko puta... Evo zašto mučene. Ja sam nekoliko puta govorio o tome da je
Aleksandar Vučić, pijavica kredibiliteta. Je li tako? Pa Boško Obradović je očigledno neko kome je Vučić idol. Znači, on je samo jedna manja pijavica kredibiliteta i on se stalno poziva na nečiji tuđi kredibilitet. Ej, glasate za mene, mene je podržao Nestorović. Ej, glasajte za mene, mene je podržao Ković. Ej, glasajte za mene, podržao me ovaj ili onaj. Ako pogledate njegove odnose sa najbližim saradnicima, pa je li bio Vladan Glišić? Pa nema. Pa je li bio Parović? Pa nema. Pa je li bila ona... Vladan ili Miljan Glišić? Vladan. Vladan Glišić. Vladan Glišić. Pa je bio, bila ona... E, Miljan onaj... je bio veza sa radikalima tada. Da. Pa je bio onaj, onaj Janjušević u onom prethodnom mandatu. Znači, on od izbora do izbora menja ekipu. Pa je bio u Savezu za Srbiju, pa nije. Pa je bio na protestima od 1,5 miliona, pa nije. Pa je bio za Sirizu, kad je bila popularna Siriza, on je Srbija. Govorio, nama treba Siriza. Pa jeste, sad je na čelu Sirize neki homoseksualac. Hajde da vidimo koliko je Boško daleko spreman da ide u praćenju tih evropskih trendova, jer on kaže, pa mi smo moderna evropska desnica, evo da vidimo koliko moderna. Znači, po mom nekom dubokom ubeđenju, pa morate imati neko sidro. Morate imati nešto čvrsto od čega ne odustajete. Morate imati nekakav svoj stav. Meni je, znači, evo, bio si sa Đilasom. A što onda imaš potrebu posle 10 dana da ga pljuješ? Znači, i ta priča da ovi odu, a da se oni ne vrate, pa se, ko su onda ti koji ne treba da se vrate? Ako si mogao sa Đilasom, ako si mogao sa Vukom Jeremićem, ako si mogao sa, ne znam, bilo kim drugim, pa što onda sutra ne bi mogao i sa, ne znam, Vukom Draškovićem, Čankom, Vučićem, setite se 2016. godine. Znači, kad su ušli u Narodnu skupštinu 2016. Dveri, oni su rekli da su spremni da uđu u vladu Republike Srbije. Sećate to? Iskreno, ne. Evo, proverite, nek izguglaju i vaše gledalci. Gledalci, više se ne sećam. Znači, jedino je tu pitanje, hoće li ga ko pozvati. A kad ga neko pozove, on apsolutno nije gadljiv na bilo koji poziv. Uvek će se naći neka oblanda da se to opravda. Ali ja razumem da je potrebna saradnja. Znači, niko od nas u ovome trenutku ne može sam da sruši Vučića. Ali ovo sad što se radi, to je isključivo saradnja radi lične dobrobiti, osvajanja određenog broja mandata i konzerviranja ovog aktuelnog režima. Izbori u ovome trenutku Vučiću mogu da daju samo nov četvorogodišnji mandat. Na izbore, po mom dubokom ubeđenju, ima smisla pozivati onda kada možete da nanesete štetu režimu, da mu priđete po broju mandata, da on više nema 170 ili 180, nego da ima 130 ili 140, ili kada možete taj režim